Pozdrav drugari, dobrodošli u moj novi klip. I drugari, evo ga još jedan klip, znači pitanje i odgovori. Znači, u ovom klipu odgovor na pitanje koje ste mi poslali u prošlom klipu, znači koji je izašao prošle nedelje. Tako da i ovom sada klipu isto, znači da vam kažem, slobodno postavljajte pitanje što god vas zanima, znači odgovor znači na ta pitanja sljedeće nedelje. Jedino ako bude nešto bilo mnogo pitanja, onda ću znači da odgovorim nešto ranije, tipa četvrtak ili tako nešto. Ne pomenem još jednu stvar, ne znam koliko vas zna, sigurno mi još nešto, ali davno još. Znači koliko su vidi, znači naljepnice balkanski akvarista. Rekao sam kad budem krenuo ono da prodajem ribice sve to, a svako od vas će dobiti jednu ovu naljepnicu. Znači ovo možete na auto, možete sa strane, znači na akvarijum stoje ovako, znači gdje god bi vi mislili da je bilo okej. Okay. E sad ovako, znači krećemo sa pitanjima. Kada će sljedeće, evo sad ovako, ček, telefon je malo zezo. Evo ovako, Edis, kada će sljedeće ocjenjivanje akvarijuma? Početkom augusta, znači sada početkom augusta će biti sljedeće ocjenjivanje akvarijuma. Veljko Varnić, koja bolja hrana za ribice, ristiće ili zrncu i koju ribicu dozvajem, može post. I ako hoćeš da ti pošaljem nekoliko kupika, evo ovako, Veljko, zavisi se od vrste ribice i to. Ovo na prvo da odgovorim i koju vrstu, ne znam, zato što javim se znači, na Instagramu da vidim kakav akvarij imaš i šta imaš, pa da vidimo šta tu može biti i koje vrste već imaš. Kako da znam, da li je na citrus muško ili žensko, Bojan Kojić. I ovako druže već ti je odgovorio, ne znam sad tačno ko. Evo, mužjak ima bolje, ženka ne, znači mužjak ima bolje gore, znači na, da kaže tako, na glavi, znači ima bolje, ženka nema. To ti je znači ono, glavna karakteristika mužjaka, znači imate bolje na glavi. Pub, mobil, odličan klip Baki, sutra, taj dan koji čeka mjesec dana. To je, ja mislim da je mislio na, ako se ne varam, na sređivanje, ako nemam sad nikoli tačno klip izašao, ili bioše gupiki, nemam tačno svetim. Da li mogu neke biljke, da, to je pitanje koje je dosta jedan, da li mogu neke biljke iz prirode koje sami možemo da nađemo da idu u akvariju, gledajte, znači iz bara iz jera možete uzeti biljke, ali postoji velika mogućnost da pokupite neku bakteriju ili čak nekog parazita koji može završiti akvarijum i da dođe do uginuće ribe, znači to se dešava, tako da bi zamolio da vodite računa kada su u pitanju to, tako da ja ne bi preporučivo iskreno to da se radi, ja uzivam ovdje iz mog jezerstva koje znam šta kako funkcioniše. Tako da sada nisam imao problema, tako da to je to. Znači najbolje uzeti znači, nekog lika koji već ima, ne znam, ribice, to jest jezerce napolje da uzmete znači, od njega, tako je najbolje. Josip, odakle si, Srbija, Požarevac, to jest okolina Požarevca. Koliko imaš ribice i ako može, poz, molim te, pratite već godinu dana. Evo ako Lazar Đorđević, pozdrav za tebe druže, evo pozdrav. Dobioš u ovom klipu, nisam sve ono vidio tvoju poruku pre, ne znam zašto. Koliko ribica imam sada, ono ne znam, imam negdje da kažem tako oko 300 gupika i sada zlatih ribica, ne znam, imam mlađe oko 50 nešto komada. Ove odrasle mislim da 8 imam i ove pore što su u kaci da ona mlađa ostaje u sebi, mislim da ih tu ima, sad jedno uginulo, mislim da ih i tu ima tako 7-8, iskreno ne znam sad tačno. Idemo ostala pitanja, imaš neka pitanja od starih klipova, znači da odgovorim. Očekujte sutra, znači sutra ide klip Komarice, Lara Komaraca, znači to ću isto da vam pokažem, sutra ide, znači izlazi taj klip. Samo trenutak. Znači, vidim da vam se dosta svidio ovaj klip sa gupikama, drago mi je. Samo da pogledam da li ima neka pitanja. Da, pozdrav, mogao si napraviti klip šta si planirao raditi sa ribicama u toku zime kada nemamo biti napolje. To sam već rekao da će biti u sklopu sa Fisherom, tako da vidjet ćete to. Vučko 27, brate moj, kako ih izbrojiš? Pa ono, otprilike idem, znači neki, uzimam neki srednji broj otprilike koliko ženke dobio i mlađi i da kažem od oka što bi rekli. Da imamo da li još neko. Evo znači isto pitanje šta će reći gubikama se završi sezona.
I ovdje jedno pitanje imam, jel može da mi kaže zašto mazlata ribica se okreće naopako Pluto ujutru, ali je živa i kako da ih pomogu? Tu može biti mnogo toga, druže, rekao sam, znači ja mi se na Instagramu Nike Better World, kako ja tačno znam ovo engleski, dobro je. Tako da tu ima, to uglavnom ću odgovarati na sva pitanja klipova koji su izašli, znači posle ovoga, ako ima znači neko pitanje baš da bi trebao da se nešto doda. Da, ovdje isto jedno pitanje prvo, znači šta se radi sa pumpom, kako da ne baca jak mlaz više, što se tiče čupa, super. Pa ovako, druže, ima usmjerivač, znači nalazi se na pumpi koji sam ja zaglavio, prije sam dosta pomjerao, sada sam ga skroz zaglavio, tako da više ne može da mrda i bukvalno bije gore i dole, to ćete vidjeti u jednom klipu, tako da zaglavio sam ga, mada uvijek moram da ga odglavim, to jest odglavit ću sam kad budem pravo filter pumpu, ali nebitno je. Lako mogu opet da ga zaglavim. Većinu vas je rekao da ostavim čup, tako da čup ostaje. Damjan, the pro, ako ja znam što je engleski, pozdrav za tebe, druže. Hvala ti za like i za sub. Evo ovako. Čekaj. Drago mi je da vam se sviđa ovaj čup. Da, Bojan mi dao predlog za ovu pozivam da bude jednobojna, da bude crna. To je za jednobojne, ja sam htio crno i to. Tako da, to će biti najvjerojatnije kada prebacim tek u fišu, opet sve zavisi. O, jer se ta vino loza samo proku ubaci u akvarij. Znači ovako perice, znači prokuvaš u više vode, tako da kažem, znači jedno 3-4 vode da bi ispustila svoju boju. Ja sam ovaj mogu samo jedan jer je bilo previše veliko, ali vidite, nije puno ispustilo ovdje, kada sam bacio akvarijum nešto vrlo malo, isto tamo kod gupika malo, ali je vrlo brzo se izgubila ta boja. Laza, zanima da li se kod tebe na drvetu od vinove loze stvaraju plesni i kako rešavaš taj problem? Do sada nisu druženi, uglavnom može da izvadiš panje da ga prokuvaš isto jednom, to ste odgovorio sam ti, da možeš ancistruse, to sam ti isto odgovorio, možeš ancistruse, znači da ubaciš, oni bi trebali da riješi taj problem. Kad će snimanje akvarijum biti, kao što sam rekao, znači početkom augusta. Da li je to obično? Nije, ovo je java most, ovo već sam ti odgovorio to. Java skamahovina, to jest. I ostao je još jedan klip, ovaj zadnji klip, da vidim da li ima tu neka pitanja gdje bi nešto mogu da dodam i to. Jedan od najpoštenijih YouTube danas će se samo napred legendu, hvala brate. Inače hvala svima na 1400 suba. Na Milo Mirnoković, kako se mresio zlatne ribice i kako mogu da znam koja je ženka, koja je mužjak. To sam dosta puta ponavljao, imaš na mom kanalu dosta zlatnim ribicama gdje sam pričao samo o tome kako raspoznati mužjak i ženku i gdje sam pričao o načinu razmnožavanja, koliko načina postoje. Inače, nažalost, još uvijek nisam snimao tako da vam pokažem baš taj mres kako teče. Prošlo nisam uspio, nisam kako da mi pomogne, a sada su već bacili ikru, ja nisam bio tu i nažalost nisam dobio ništa supova ikru. Tako da se nadam da će biti kasnije nešto. Da će biti kasnije nešto od mlađi, pa ja ću vam to snimiti, naravno, ceo detalj, to je sve kako treba da funkcioniš i to. Inače, javi mi se na Instagramu, tamo ću sve da ti pojasnim. Pošto ima dosta se piše, ja ću najvjerojatnije glasno ti pošljem, to jest, ti si me već i pitao, javi se odmah i tamo, ali čisto znaju svi ostali, znači, javite mi se tamo kad imate tako neko pitanje, što se tiče pogotovo zlatih ribica, gdje treba dosta toga da se kaže, što se tiče samog razmnožavanja. Razmnožavanje mužjaka je vrlo onako jednostavno. Tako da pričao sam već dosta o tome da ne ponavljam, produžio bi ovaj klip, tako da to je to, drugari, što se tiče ovog klipa. Nadam se svi da ovaj klip, kao što vidite, imali dosta pitanja i drago mi zbog toga. Postavljajte još pitanja, znači dole u komentarima ostavite, znači pitanja, ja ću vam odgovoriti, ako bude bilo dosta pitanja, odgovorit ću nešto i pre. Tako da, to je to, drugari, što se tiče ovog klipa. Nadam se sve do ovaj klip, ako sve do ovaj klip, obavezno bacite like, delite ovaj video i naravno platite moj kanal ako to već niste uradili. I zapratite mi se, imate link dole u opisu klipa, a imat ćete i na kraju videa, znači moj Instagram. Još jednom se izvinjavam, stvari što snimam ovdje u sobi, što nisam negdje napred, što ovdje mi imam net. I onda mi je ovdje bolje da snimim, a potrudit ću se sljedeći put da bude, znači, tamo napolje gdje su one kace. Tako da, to je to, drugari. Vidimo se mi u nekom sljedećem klipu. Pozdrav!
I'm gonna go to the bathroom.